Mogu li sa vama do grada? Ti reče da je sve u redu. Imao sam neko prividjenje uzbud. I? Ko vas je napao? Ajde da se vratimo, samo pazi što rečiš. Željko! Željko! Znate, ja kao lekar, ja ne vjerujem u vampire. Kažem 100 puta, neko je ušao u auto. Mislite da sam lud? Večeras na klinici bili ste samo vi i sestra. Dame i gospodo, dobrodošli u Babske priče.